Rekoh da ćemo govoriti o jednoj mnogo lepšoj temi nego što je virus i svi oni podaci koje svakodnevno slušamo, osim kada kažu da virus jenjava, takvih informacija je slabo proteklih 6 meseci, uvek su neka upozorenja. A sada govorimo o kulturi. Negde mi smo navikli ovog leta da su svi festivali kod nas u gradu otkazani, a boga mi i u državi, ali oni koji se bave kulturom, očuvanjem tradicije, konkretno priča koja sledi, pronašli su načina da negde ne odustanu od onoga čime se bave, da prezentuju ono što rade i što uvežbavaju godinama unazad. I jedna od njih je i svetla tačka kada su u pitanju folklorni ansambli, odnosno folklorno-umetnička društva u našem gradu, a to je Abrašević. Onako, kada nekom kažete folklor, odmah prva asocijacija je Abrašević i ovog popodneva upravo čovek koji vodi ovo kulturno-umetničko društvo, gospodin Zoran Potić. Dobar dan, dobrodošli. Kao što rekoh, vi ste našli način da prezentujete, da pokažete ono što uvežbavate godinama unazad i to ne u našoj zemlji, već u nama susednoj Bugarskoj. Naravno, mi sa Bugarskom zaista dugo godina sarađujemo i mi smo od početka organizovanja festivala, koji su inače organizovali Dragoman i naš Dimitrovgrad sa naše strane, za očuvanje tradicije tokom reke Nišave. Pa evo, mi smo se pridružili tome i zaista nam je drago da možemo da sačuvamo i tradiciju, igru, kolo, običaje, sve ono što se dešava u našim krajevima i sa naše strane granice i sa strane Bugarske. Tako je. Inače, festival se zove Nišavski horovod, je li tako? Baš zbog toga. I samo ime ovog festivala je u stvari prikaz onoga što i donose ansambli koji učestvuju na ovom festivalu. Koliko je ovaj festival zapravo značajan? Ono što sam ja uspela da saznam jeste da on traje, postoji i da okuplja sve vaše kolege, kao što rekao ste, iz Bugarske i Srbije, one koji igraju tu negde uz Nišavu, mogu tako da kažem. Prethodne 2 decenije zapravo on nije prekidao svoju organizaciju 20 godina. Ne, 20 godina postoji, 20 godina se igra u Dragomanu i Dimitrovgradu i 20 godina se prikazuju svake godine nešto novo i nešto što nismo videli, a potiče iz ovih krajeva, iz naših krajeva. Je li to moguće? Je li ima toliko toga što nismo videli, a postoji? Pa verovatno ćemo ove godine vidjeti opet nešto novo, a naredne opet nešto novo, tako da je neiscrpno. Zaista je neiscrpno blago naše, te tradicije, običaja, svega onoga što se nekada dešavalo, što se pri nekim datumima, pri nekim praznicima događalo i igralo, pevalo, radili običaj i praznovalo, da tako kažem. Pa evo. Ovo je prilika, ovaj festival je prilika u stvari da sve to vidimo i ansambli se uvek zaista potrude da to bude autentično prvo. I osnovno je da to bude autentično, a onda da to bude lepo i kvalitetno pripremljeno za scenu, uigrano, dovedeno do savršenstva, da publika ono što vidi zaista ima određeni kvalitet. Gospodine Potiću, vi ste jako dugo u ovom poslu. Koliko, ajde konkretno govorimo, eto, to su običaj, narodne igre i pesme duž Nišave, odnosno iz tog Ponišavlja, što u tim pograničnim mestima u Bugarskoj, što kod nas. Koliko tu sličnosti ima u folkloru? Pa kako da ne? U suštini i sa jedne i sa druge strane Šopluka. Šopluk je u stvari taj pogranični deo i sa Bugarske i sa naše strane. Zaista su igre bogate, dinamične, sa različitim ritmovima koji su neparni, vrlo teški za odigravanje. Ne samo tempo samo doda ono što dinamika ovih igara i poreklo ovih igara. Naši krajevi jesu planinski, pa znate, planinske igre jesu
možda malo trapave, ali su tako dinamične, trapave tako lepe. Trapave su onome ko posmatra, vama nisu. Trapave su, onako to samo kažemo u šali, a inače su jako teške i jako komplikovane za odigravanje, s tim što kad se to uigra i kad to odigra ansambl koji to vežba danima, večerima, na probama, to zaista izgleda prelepo. Čime ćete vi nastupiti na ovom festivalu? Pretpostavljam da će prvi revijalni, jel tako, ansambl nastupiti? Ne. Nas su ostavili za kraj. Mi smo laureati festivala. 4 godine za redom smo bili proglašavani za najbolji ansambl u različitim kategorijama. Aha. U izvornom stvaralaštvu, u koreografisanom, u muzičkom i tako dalje. Što znači, vi ste tamo sva priznanja osvojili? Sve što je moglo na festivalu da se osvoji, mi smo zaista sve medalje, da kažem, mada su to u stvari priznanja stručnog žirija koji je sa Sofijskog fakulteta narodne umetnosti, a oni su poznati kao vrlo strogi i zaista onako poznavaoci te etnološke kulture i sa jedne i sa druge strane granice. Proučavaju oni vrlo dobro i naše igre, a što se koreografije tiče, oni su zaista neprikosnoveni i što se dinamike, ritmike i svega ostalog tiče na sceni, Bugari su jako poznati u svetu, ne samo na našim prostorima Balkana, nego i zaista u svetu. Tako da ćemo mi predstaviti svoj grad sa izvornim igrama iz Niša, to jest iz Zaplanja, a prvi koncertni ansambl će odigrati dve prelepe koreografije i to vlaške igre koje su opet sa naše strane granice i prikazat će igre iz okoline Vladičinog Hana, koje su također... Što znači, vi ćete onako jug Srbije predstaviti na najbolji mogući način, pogranični deo Srbije, je li tako? Pa naravno, naš Niški Abrašević, znate da u Srbiji je 14 Abraševića i svaki Abrašević... Svaki grad ima neki Abrašević. Pa tako je, svaki grad ima Abrašević i nositi ime Abrašević nije baš lako. Onda morate zaista da radite onako kako treba i sve ono što ima etnološku podlogu treba staviti na scenu. Kod nas zaista na scenu ne izlazi ono što nije potkovano, potpisano ili dobilo autorsko pravo i tako dalje. Znači, sve ono što zaista ne samo da valja, to pokazuju priznanja, nego zaista ono što je autentično iz naše kraja. Volimo naše igre, naša deca, naši članovi, ja ih zovem, to su moja deca, ali to su članovi koji zaista ove južne, jugoistočne igre sa jugoistoka Srbije zaista fenomenalno nose i na festivalima su prepoznatljivi. Niški Abrašević je prepoznatljiv baš po tome da igra igre koje su otprilike od Aleksinca pa naniže prema jugu. Iz našeg dela Srbije. Tako je, iz našeg dela Srbije i to zaista najlepše nose. Mi imamo na repertuaru celu Srbiju, etnološki pokrivenu onako i igramo igre koje predstavljaju i severni deo Srbije i Šumadiju i zapadni deo Srbije i tako dalje. Međutim, najrađe naš prvi ansambl zaista izvodi igre koje su onako temperamentne i koje potiču sa ovih naših krajeva. Kada kažete najrađe, to znači da verovatno to radite i najbolje. Pa verovatno. Nekako to vam je najbliže srcu, je li tako? Priznanja, tako je. Ova priznanja to pokazuju, jer tačka koja je izvedena za publiku, ako se izvede onako, mi imamo običaj da kažemo robotizovano, automatizovano i da se ne oseti, onda to publici ne donese takav ugođaj. A ako se tačka donese srcem i onako pravo, što se kaže, svojom dušom, onda ta tačka doživi pun svoj oblik i pun sjaj te tačke i onoga što želimo da pokažemo publici. Inače, u pozivu Niškog kulturnog centra koji vam svesrdno pomaže, je li tako, u odlasku do Bugarske, stoji da ćete zapravo u tom spletu igara iz Zaplanja imati podršku na autentičnim instrumentima, je li tako? Tako je. Koji su to autentični instrumenti iz ovog dela Srbije? Pa, da kažem, najbolji predstavnik ovih igara, u stvari muzička pratnja ovih igara i Zaplanja, jeste Gajda Duduk,
Dvojnica, to je nešto slično fruli, je li tako? Dvojnica, zatim okarina i goč, normalno, kao ritmički instrument. I ovog puta ćemo od tih karakterističnih instrumenata imati gajdu, imat ćemo duduk i imat ćemo goč. 19. u subotu je vaš nastup, je li tako, u Varni? Ne, u Dragomanu, ja se izvinjavam. I ono što pretpostavljam da je negde bila tema razgovora jeste kako će se ove godine u situaciji kada svi strepimo od virusa i od pandemije koja je problem i u Bugarskoj definitivno, kako se ponašati, kako ćete putovati, kako, jel imate te neke smernice kako se ponašati na festivalu? Da, da, kako da ne. Pa ništa ne prepuštamo slučaju, to nam posla. Naši članovi su nam, što se kaže, ono najbitniji, pa ćemo voditi, naravno, voditi računa da primenjujemo sve ove mere koje su preporučene u našoj zemlji. Putovat ćemo, naravno, sa maskama, nećemo jedino igrati sa maskama, a inače... Zašto bi mogu da bude onako lep deo? Da, inače ćemo, kažem, pokušati da se pridržavamo svih mera koje su preporučene po povratku, jer se vraćamo... Bićete posle, u izolaciji? Tako je, ne u izolaciji. Pod nadzorom. Pod nadzorom, da. Svaki od naših članova će na određenom portalu da... da svoje podatke i da budemo, što se kaže, ono, tih 10 dana u nekakvoj pripremi da vidimo da li se nekom članu, kod nekog člana nešto dešava ili šta god, ne do Bog, tako je. I prijavit ćemo normalno sve to što bude trebalo. Podaci koji... A šta kažu organizatori? Jesu li tražili nešto posebno za ceo ansambl, za vas koji ih vodite? Jesu li tražili, postavljali neke posebne uslove zbog pandemije? Ne, oni ovako, što se pandemije tiče, oni žele da i njima u njihovoj organizaciji, to jest na njihovom festivalu, učestvuju zdravi ljudi, da tako kažem, ljudi koji neće doneti viruse, a da onda oni imaju problema i tako dalje. Mi smo, što se nas tiče, kažem, i nismo išli na proveru, nismo išli na testiranje, ali smo zaista u, što se kaže, punoj formi i onako zdravstveno svake večeri na svakoj probi se pitamo za zdravlje, kako smo, šta smo, ko je gde bio i tako dalje, ko se gde kretao. Uglavnom su naši članovi prvog ansambla studenti, školarci, tako da za sada, evo, nismo imali i ne daj Bože. Da se to dogodi. Da se to dogodi. U svakom slučaju, vi u subotu nastupate, idete za Bugarsku i ja vam želim uspeha tamo puno. Ne osvajate nagrade, revijalno se takmičite, što se kaže da pokažete kako se to radi, da pokažete drugima i da negde postavite još jedan standard koji bi trebalo drugi da dostigne. Pa evo ovako, za sada smo, što kažu on, naši ljudi, dragi gosti. Poziv je zaista od stručnog žirija da naše društvo učestvuje revijalno, pokaže ponovo šta može i njihova je molba, bez obzira na celu ovu situaciju, taj festival se inače održava u proleće, međutim znamo šta se i kako dešavalo u proleće, to je negde otprilike početkom maja. Međutim, festival je pomeren za jesen, nadajući se da će da situacija biti situacija bude bolja. Jeste nešto bolje, jeste malo, što se kaže, relaksiranije i mi smo uspeli, prošle nedelje smo počeli sa radom posle cele ove situacije. Znači, mi imamo jednu nedelju proba samo iza nas i evo smo na sceni, pokušat ćemo da svoj grad i svoju državu predstavimo što bolje, jer tu učestvuje dosta ansambala i, kažem, stručni žiri kome zaista treba pokazati sve ono što nosi naš kraj, naš grad. Mi ne sumnjamo da će tako i biti, a onda očekujemo snimke i fotografije da vidimo kako je bilo. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Pre nego što vidimo redovnu rubriku koleginice Milene Vidojković, ja samo da vam dam jednu informaciju. Posle ćete malo više o tome videti u slikama dana, ali u studentskim domovima u Nišu u toku je konkurs za smeštaj studenata od druge do četvrte godine. Znači, ovo je informacija ne za brucoše,
završe. Oni bi trebalo da su već završili ovaj posao, već za studente koji već studiraju, znači od druge do četvrte godine. Za one kojima fakultet traje duže, za njih je tu i peta godina. Konačne rang liste za brucoše koji su dobili mesto u nekom od niških studentskih domova bit će objavljena 24. septembra, a cene smeštaja se nisu menjale u odnosu na prošlu godinu. Cena smeštaja u domovima kod Medicinskog i Tehničkog fakulteta je 1860 dinara, dok je kod Pravnog fakulteta 1460 dinara mesečno. Dokumentacija se podnosi u Studentskom domu kod Tehničkih fakulteta. Ovo je samo informacija. Prilog o ovome vidjet ćete u Slikama dana. Branka Mihajlović očekuje vas u 17:45. A ja još jednom da vas podsjetim. Za koji minut moj gost u studiju bit će profesor dr. Zoran Perišić. I ono što volim da kažem, ovo je prilika da vam neko ko zaista vredi u svom poslu da odgovor na pitanje koje imate u vezi srce i krvnih sudova, odgovaramo samo na ta pitanja, a da ne morate da čekate ni kod izabranog lekara, niti da proveravate da li vam je knjižica overena, niti da zakazujete termin preko onih njihovih sajtova koji nam zadaju dodatnu glavobolju kada imamo već neki drugi zdravstveni problem. 510-666 i 510-777, za koji minut otvoreni za vas i vaše pitanje. I kao što rekoh, četvrtak je, nakon 17 sati, moj gost u studiju, profesor dr. Zoran Perišić. I ovog četvrtka je tako. I ovog četvrtka otvoreni su naši telefoni, koji ćete uskoro videti na svojim malim ekranima. Evo ih. Otvoreni su za vaše pitanja u vezi bolesti srca i krvnih sudova. Iskoristite svoju šansu. Nemojte u zadnji minutu zovite. Zovite od ovog momenta. Profesore, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Kao što u nekom uvodu za ovo moje gostovanje, uvek nešto se dogovorimo, šta ćemo pričati. Sada se nismo dogovarali, da. Sada se nismo dogovarali, ali gledajući vas kako ste uvek nasmejani i vedri, šta nosite u sebi, to vi znate, ali smeh je potreban organizmu. Kažu da 5 minuta smeha je kao da ste pretrčali ne znam koliko stotina metara, a to je fizička aktivnost koja je potrebna. Pri smehu, ajde, kad ste se baš onako dobro nasmejali, angažuju nam se svi mišići, grči se dijafragma. To sam htjela da pitam, da li tada u momentima kada imate taj, kako mnogi kažu, ne grohotan smeh, ali iskreno, ne osmeh, nego smeh, onako od srca kad se nasmete, od srca. Da, činite dobro. Da li je to jedini smeh? Činite dobro svom organizmu, a evo ja ću vama da odgovorim pitanjem, ko je popularniji u društvu? Baksuzi ili duhoviti ljudi? Ja mislim baksuzi. Ja mislim baksuzi. Nemojte. Ma nikako. Ma nema govora. Mislite da nisu popularni? Ma nema govora. I ta potreba... Oni izgledaju mudrije. Ta potreba, pa ćutanje, znate kako, ali ta potreba za smehom, ako analizirate neke modele ljudskog ponašanja i zbog čega se ljudi smeju, uvek treba težiti da umete da protumačite znak iz okoline i sa malom jednom dozom humora. Najlepše je šaliti se na svoj račun. Mera je da u očima okruženja ne izgledate kao glupi avgust ako se svemu smejete. A kao i uvek, zlatna sredina je ono što je najbolje. I naučite da uživate u malim, običnim stvarima, u ljubavi i druženju sa svojim najbližim koji imate za njih. I nemoj da vam je nikada teško da pokažete svaki dan jednu dozu ljubavi za svoje roditelje, za svoju decu, za svoje braće, sestre, naravno bračne drugove. Prijatelje. Prijatelje. Tu sam se zadržao. Da, nećemo dalje. Tu sam se zaustavio. Na prijateljima ćemo staviti tačku. Inače, profesor Perišić, moram to da kažem, je prava riznica viceva. Eto, otkrila sam jednu tajnu vama. Tako da se vrlo često nasmejem njegovim vicevima. Nećemo u programu sa vicevima, zato što imamo već nekog na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Hvala Bogu, jedva živ. Pa dobro, ali... Živi ste. Slika Slobodan Stojković iz Niša. Izvolite. Da pozdravim doktora. Hvala. Samo malo utišajte televizor.
E, tako. Ajde sada. Da li se čujemo? Halo? Da, iz režije kolega, verovatno. Halo? 2016. godine sam operisao zalisak srca na dedinju. Dobro. Jel me čujete? Čujemo. Da. E, i, a sam padao i onda sam u novu bolnicu operisao pacemaker. Dobro. A da li doktor može da predloži ovo što smo mi penzioneri potpisivali, da nekako idemo na tu rehabilitaciju, jer nikad nisam otišao, a evo 4 godine sam operisao. Samo vas nisam razumela, ja sam, šta ste potpisivali, to nisam razumela. Razumeli? Jesam, u redu, hvala što ste se javili. Posle operacije ugradnje veštačkog zaliska, po pravilima Fonda za osiguranje, pacijenti imaju pravo da koriste medicinsku rehabilitaciju koja se izvodi. Jedan od nama najbližih centara je Institut Radovan u Niškoj banji. Ima ih i Zlatar, ima ih po Srbiji nekoliko, ali se to pravo mora iskoristiti u nekom određenom vremenskom roku. Mislim da je taj interval nekoliko meseci, recimo do 6 meseci, i mislim da nije večno pravo da, znači jednom se koristi to pravo, jednom imate pravo na rehabilitaciju i posle infarta i posle takve operacije, bypass ili ugradnje veštačkog zaliska, i ne više nakon toga. Tako da, pošto je 16. bila operacija, zaista nisam stručnjak za tu vrstu prava koja postoje u okviru zakona o zdravstvenom osiguranju. Trebao bi da se kontaktira Zavod za zdravstveno osiguranje, a eventualno u pravu ste, možda institut, možda oni, pošto upravo takve pacijente zbrinjavaju i leče, možda bi oni znali bolje. Hvala puno na odgovoru. Da li imamo još nekog? Ne, nemamo nikog na telefonskoj liniji. Govorili smo o osmehu. Šta je još to nešto osim osmeha, iskrenog osmeha zapravo, koji nam definitivno negdje i diže nivo sreće u organizmu, odnosno hormon sreće? Kao kad jedete čokoladu, evo. Kao kad recimo i to ono 300 grama. Milku. Ništa manje, naravno. Šta je to još što blagotvorno utiče na srce i krvne sutove? Jel postoji još ja nešto? Ja nisam, ja sam doktor tradicionalne medicine. To je medicina koja se uči na fakultetu. Mi znamo da srcu mogu pogodovati uopšte i krvnim sudovima i neke druge stvari. Zbog toga postoje institut za rehabilitaciju, jer se zna da ta topla voda, pa onda recimo govorim konkretno o onome što ovo naša blizina i Institut Radon mogu da pomoći, radioaktivna voda koja je zaista negde visoko na lestvici onih stvari koje mogu doprinijeti srcu. Pacijenti znaju dobro doprinijeti srcu. Pacijenti jako dobro osete šta je to, šta im prija, šta im ne prija. Imaju ceo spisak i hrane i aktivnosti koje prihvataju, za koje misle da im prijaju, i oni drugi za koje misle da im ne prijaju. Nekada ste u problemu da kažete pacijentu kada vas pita, ja svaki dan uzem malo alkohola, jednu, dve čašice, ne kažu oni tako, nego čašicu, dve, pre ručka, Boga mi neki voli pre večere. I, je li to dobro za srce? Jeste. Interesantno, ali male doze alkohola, kad kažem male doze alkohola, govorimo o 1 do 2 doze alkohola dnevno. Znači 1 do 2 rakijske čašice rakije, vinske čaše vina, do 2 piva sa. Pivom bi već bio malo obazriviji zbog količine tečnosti koja se unosi. Koji je to koristan efekat? Koristan efekat je taj što povlače loše masnoće iz krvnih sudova u tkiva, u depo tkiva, a dobar holesterol ostavljaju u krvnim sudovima. Ali ja pretpostavljam da se svi gastroenterolozi, kad mi kažemo da i hepatolozi, ovi što se bave bolestima jetre, kad mi kažemo da alkohol može biti štetan, koristan za krvne sudove, ali pazite, ta priča o koristi. Medicina je evidence-based nauka, nauka zasnovana na dokazima. I mi naše znanje
i ono što piše u našim knjigama, stičemo tako što su to iskustva velikog broja medicinskih radnika na velikom broju pacijenta. To su ta studijska istraživanja koja kažu nikada svi tako da reaguju, nego kažu da najveći broj ljudi tako reaguje. Zato mi znamo šta su faktori kardiovaskularnog rizika. Koji su to rizici da će neko dobiti aterosklerozu i dobiti jednu od tri bolesti od kojih se najviše umire u Srbiji? Srce, infarkt miokarda, infarkt mozga ili bolest perifernih krvnih sudova. Faktori koji tome doprinese, mi to znamo, upravo iz takvih ispitivanja, duvan, hipertenzija, dijabetes, četiri vrste različitih masnoća u krvi, sve je to nešto što... Šta to znači? Ne znači da će svi koji imaju šećernu bolest dobiti infarkt, odnosno ne znači da niko ko nema šećernu bolest neće dobiti infarkt. Ali podaci kažu da će u toj populaciji ljudi obolelih od dijabetesa infarkt miokarda biti, odnosno ateroskleroza, 2,8 puta češći. To je ta razlika kada kažete nešto je korisno, štetno na takav način. Zato vam kažem, da, male doze alkohola mogu imati koristan efekat i tako je kod najvećeg broja ljudi. Kod jednog broja ljudi, manjeg broja ljudi, taj alkohol će imati vrlo loš efekat na njihovu jetru i može ih odvesti prema cirozi. Hvala puno na ovom odgovoru. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Pozdrav za gospodina doktora Perišića, za vas. Hvala. Hvala. I postavljam jedno pitanje. Recite. Ja sam, imam zakazano stran konzilima za 17. i 11. operaciju u kliničkom centru Niš. Ništa vas ne razumem. Samo malo, imate zakazano 17. novembra šta? Operaciju 17. i 11. u Nišu. Me čujete se da? Da, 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 operaciju čega? E, ovako, ja ću da vam pročitam moju dijagnozu revaskularizacije miokarda. I sam 9 zakrčenja na srcu. Od 80 do 80%. Je li operacija zakazana na kardiohirurgiji? Da, jeste. Od strane konzilijuma. Ovde u Nišu? U Nišu. Dobro. E, mene sad interesuje, u sklopu operacije trebam da izvršim još nekih 10 pregleda da se pripremim i da dođem. Moje bi bilo pitanje, šta će se desiti sa mnom ili sa mojom operacijom, ako jedan od ovih rezultata ne bude zadovoljavajući, recimo, pošto sam ja i dijabetičar i tako to. Pa sam malo, mislim, kako se to zove, od šećera mi je... Potrebno je mnogo toga da se uradi. Hvala vam puno što ste se javili. Shvatam dilemu koju ima vaš gledalac. Da, treba da svi ti parametri... Šta je dominantno? Dominantno je da zapaljenski parametri budu mirni, znači leukociti, C-reaktivni protein, da pacijent u trenutku dolaska na hirurgiju nema nikakve znake infekcije. Ako ima znak infekcije, to nije dobro i rezultat operacije može biti upravo zbog toga loš. U tim slučajevima se i ne operišu. Tako je, zato je sve to bitno da pogledamo neposredno pred operaciju kako je. Šta je sa... Oko njega je bitno da sve vreme šećer bude pod dobrom metaboličkom kontrolom. To znači da, bez obzira kako reguliše svoj šećer višekratnim dnevnim uzimanjem insulina ili oralnim hipoglihemicima, šećer u tom periodu pred operaciju, tih 2 do 3 nedelje, budite pažljiviji sa kontrolom svoje šećerne bolesti. Vi jako dobro znate šta to znači. Nemojte da pravite nikakve ekscese, tipa je samo još ovo da probam, neće valjda od ovoga. Jako vam je bitno da vam kontrola šećera neposredno pred operaciju bude jako dobra. I naravno, u vremenima smo kada zbog opšteg dobra i pojedinačnog dobra moramo svi da eliminišemo prisustvo ovog opasnog virusa kod nas, donećete i takvu vrstu pregleda. Ako vam nešto ne bude u okviru normale i ako drastično odstupa, to je samo razlog da se ne uradi operacija u planirano vreme. Svako neko minimalno odstupanje ne znači da vas neće operisati. Ako sedimentacija bude 25/35, primit će vas sigurno. Ali ako bude 55 prvi sat, vrlo verovatno da će se operacija odložiti. Ali u svakom slučaju, pacijent i mnogi drugi sa ovakvom dilemom bi trebalo da se jave svom
lekaru koji bi trebalo da obavi Marija, operaciju. Marija, svi ti pacijenti dobiju spisak šta treba da urade, jasno mi je. Da. Između ostalih, sken krvnih sudova vrata, zato što ukoliko postoje ozbiljne promene, mm-hmm. mogu dovesti nekada do potrebe najjednostavnije operisati i vrat. U istom mm-hmm. aktu, recimo karotide, ako postoji evezijena aterektomija, skinuti plakove, završiti u istom aktu tu proceduru, jer pacijenti sa lošom vaskularnom slikom na karotidnim arterijama mogu šlogirati tokom operacije. Mm-hmm. I upravo zato se rade mnogi pregledi preventivno da bi se sprečila neželjena iznenađenja. Zato naša klinika kardiohirurgiju ima smrtnost ove godine 1%. To je svetski dobar rezultat i evo ja koristim priliku da nešto što je dobro u kliničkom centru u Nišu zaista pohvalim i istaknem. Sve te procedure koje su napisane na jednom papiru koje on dobio od kardiohirurškog konzilijuma treba da uradi i onda će sa svim tim nalazima doći kod anestezijologa klinike za kardiohirurgiju koji će to pogledati i dati svoje mišljenje o pristupačnosti operacije u predviđenom terminu. Hvala vam puno na odgovoru i imamo još ceo jedan minut. Nemamo nikog na telefonskoj liniji. Ajmo, ukoliko imamo vremena za još jedno jedino pitanje. Telefon je otvoren još vrlo kratko, niko se ne javlja. Profesore, ja se vama zahvaljam. Imam ja sad milion pitanja koje bi vam verovatno dame postavile u ovom momentu kada krenuli smo s onom čokoladom, pa osmehom, pa šta je to dobar, loš holesterol, ali o tome ćemo evo narednog četvrtka. Može? Vi kažete, naravno. Hvala vam puno što ste bili moji gosti ovog popodneva. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste još jedno popodne proveli uz program radiotelevizije Belami. Vidimo se sutra. Do tada budite mi živi, zdravi, dobro raspoloženi i vodite računa o sebi. Niko vas neće zaštititi ukoliko vi to sami naučite.